stepeni. Nado? Hvala ti, Goco. A posle 3 godine rekonstrukcije, Palata pravde otvorila je svoja vrata. U petak svečarski, a sutra i za prva suđenja. Gošća jutarnjeg programa je Slavica Jelača, pomoćnica ministra pravde. Dobro jutro, hvala što ste došli u jutarnji program da nam pojasnite šta je novo, a šta je staro i kakva pravila važe u Palati pravde. U odnosu na pre 3 godine povećan je broj sudnica, što bi trebalo da znači da će se i ročišta, odnosno razmaci između ročišta da će biti kraći, da će se ročišta zakazivati češće, a u krajnjoj instanciji i da će se sudski procesi završavati brže. Pa tačno je. Prosto rekonstrukcija Palate pravde je rađena zato što je moralo da se odradi, jer 40 godina zaista je dug vremenski period od vremena kada je ona stavljena u funkciju do momenta kada smo krenuli u njenu rekonstrukciju i zahtevala je jedne ozbiljne radove, ali ne samo zbog toga, već i zbog toga što je trebalo obezbediti efikasnija suđenja, odnosno obezbediti uslove za ta efikasnija suđenja, a to podrazumeva i veći broj sudnica i novu tehnologiju koja je neophodna da biste vi mogli da organizujete posao na jedan efikasniji i adekvatniji način, tako da mi verujemo zaista da će sada stvaranjem uslova koji su obezbeđeni u Palati pravde sudije moći mnogo češće da zakazuju ročišta, da će se skratiti vreme između 2 suđenja, odnosno da će postupci znatno kraće trajati i da će se praktično ono što je neophodno građanima obezbediti, a to je suđenje u razumnom roku. A kako u tome mogu da pomognu i zašto je bitno, i za koga je bitno, audio i vizuelno snimanje suđenja? Pa znate kako, audio i vizuelno snimanje suđenja je obaveza po zakonu samo za one predmete koji su u nadležnosti tužilaštva posebne nadležnosti. Međutim, to je ono što zakon kaže da je obavezan uslov. Međutim, snimanje suđenja u svakom slučaju je dobra stvar jer vi na taj način omogućavate mnogo veću transparentnost samih postupaka, obezbeđujete da stranke uvek mogu, drugačije kad imate živu reč, a drugačije kada čitate samo zapisnik u kome je nešto izrečeno tokom celog postupka. Snimanje takođe omogućava da vi odmah po završetku reprodukujete taj snimak ili da ga reprodukujete kad god vam treba, bilo za koju svrhu, bilo za ponovljeno suđenje, bilo za drugostepeni postupak, bilo za bilo šta drugo. S treće strane, to snimanje suđenja u svakom slučaju je pozitivna stvar jer neki postupci, odnosno procesi koji su, ajde da kažemo, malo specifičniji i ostalo, ti snimci mogu da budu naravno u zaštitu svih onih prava koje stranke u postupku imaju, zaštita njihovog identiteta i ostalo što je neophodno, mogu da budu korišteni u stručne ili naučne svrhe, što je u svakom slučaju još jedan pomak u smislu onoga što treba da pravosudni sistem obezbedi i da se unapredi prosto i zakoni i sve ostalo što je potrebno. Dakle, može u nekoj instanciji da pomogne da se bezbednije osjećaju svi učesnici na suđenju, mada to nije prioritet, ali to jeste bio prioritet kada je reč o renoviranju pritvorskih jedinica i omogućavanju da se zapravo, ako sam dobro razumela, pritvorenici dovode direktno do sudnica, da ne prolaze hodnicima, ne sreću se sa strankama. Pa znate kako, ranije smo imali zaista malo ružne scene i malo, ajde da kažem, neprijatne scene i za one ljude koji sede po hodnicima i čekaju neke druge svoje postupke, a i za ljude koji se dovode do sudnica, pritvorenici kao takvi, jer nije sigurno ni prijetno, nije ni bezbedno kretati se hodnicima. S druge strane, sad sa renoviranjem palate mi smo obezbedili jedan potpuno drugačiji sistem. Sada od pritvorskih jedinica liftom se oni direktno dovode do sudnica u kojima se organizuju postupci za njih, tako da je taj element bezbednosti drastično povećan. Kada su u pitanju istrage ili davanje iskaza, uzimanje nekih, formiran je istražni blok koji je ima poseban ulaz iz tog dela gde su pritvorske jedinice, tako da smo praktično potpuno zaokružili tu bezbednosnu zonu u kojoj se oni kreću. S treće strane, formiranjem nekih, zatvaranjem nekih celina koje su ranije bile otvorene i taj element sigurnosti, ajde tako da kažem, je obezbeđen,
tako da smatramo da će na ovaj način, novom organizacijom prostora u palati potpuno drugačije funkcionalno izgledati postupci. I već na prvi pogled zapravo može se uočiti razlika. Renovirana je ta šalter sala gde je umela da bude velika gužva u prvom kontaktu sa Pravdom i Palatom pravde. Sada je to prostranije i drugačije organizovan. Pa jeste. Šalter sala je mesto gde najveći broj stranaka zapravo ulazi u Palatu pravde i tu je njihov najveći broj ljudi možda i završi u šalter salama, bilo da neka svoje uverenja obezbeđuje, bilo da predaje podneske i ostalo, i tu su uvek bile najveće gužve. Sada sa novim arhitektonskim rešenjem dobili smo jednu modernu šalter salu koja je onako inovativna u celom ovom prostoru našem i predstavlja jednu novinu apsolutno u pravosudnom sistemu. Obezbeđena je prosto izbegnuto je prosto mogućnost da se stvaraju gužve. Još uvođenjem ovog elektronskog sistema praktično vi nećete zalutati u šalter, nećete stati na pogrešno mesto, nema guranja između redova i ostalo, tako da to zahvaljujući mojim saradnicima koji su insistirali na tome da se uvede ovaj sistem, obezbedili smo zaista da ta šalter sala omogući ljudima ono što je njima najbitnije, a to je da brzo i efikasno dođu do završetka onog posla zbog koga su došli u palat. Tako je, niko tu nije došao turistički, došao je nekim poslom i treba mu svaka pomoć koja je moguća. I dakle, da rezimiramo, na radna mesta u Palatu pravde vraćaju se Beogradski viši sud, Više javno tužilaštvo, Krivično odeljenje Drugog osnovnog suda i Drugo osnovno javno tužilaštvo u Beogradu, što znači da od sutra svi oni koji imaju procese pred ovim telima to će nastaviti u Palati pravde i to bi trebalo da znači da je sva dokumentacija i sva arhiva već prebačena. Predmeti su prebačeni. Što se predmeta kao predmeta tiče, stara arhiva nije ni seljena iz Palate pravde. Prosto smo omogućili da se taj deo, pošto je to ogroman broj predmeta, da sprečimo bilo kakav problem te vrste. Prosto smo samo rotirali sa jednog mesta na drugi da bi se sredili i obezbedili uslovi kako treba. A oni predmeti koji su praktično predmeti u toku, i to je ogroman broj predmeta, pogotovo kada je viši sud i pogotovo kada je građanska materija u pitanju, oni su svi useljeni naravno u Palatu pravde. I što se tiče Višeg suda i Višeg tužilaštva, oni sutra praktično počinju sa svojim radom u Palati i prva ročišta se već sutra održavaju. Što se tiče Drugog suda, krivične materije i Drugog osnovnog tužilaštva, namerno smo pomerili njih na neki 15. novembar, njihovo preseljenje, prosto da praktično izbegnemo to gužvanje, nego da se jedni lepo smeste, krenu da rade sa svojim poslom, a onda ćemo za jedan vikend praktično useliti ova druga dva organa i oni će do kraja novembra početi da startuju sa svojim postupcima u Palati. Najljepša hvala što ste bili gošći jutarnjeg programa. Srećno vama, pre svega srećno svim klijentima i onima koji imaju postupke pred ovim sudovima. Hvala. Hvala. A vest da je Srbija prva u regionu po ravnopravnosti, a 24. na svetu raduje.